Evo, radni ljudi ustali rano i došli ispred kapije i čekaju da se otvori. Otvori kapio, baby! Ti si sasvim luda, baby! Otvori kapiju u pet ujutro, jer u šest je kasno. Evo, došli ljudi da rade, ko rano rani, ustaje i dolazi na kapiju ispred kapije i jebi ga. Evo, strkuću ptice, ali narod mora da jede, mora da radi, ali mora da ustane ranije, da dobiješ ispred kapije, da se kopre devojci njegova kapija. Kopre devojci njegova kapija. Šta ti misliš o tome što su ljudi uranili ispred kapije ove? Ko rano rani, ceo dan zeo. Eto, dobro. Dobro. Bre, evo, svi su se nakačili na kapije, brale. Šire kapije, široke kapije. Šta mislite, zašto ljudi vole kapije? Ja. Kapije. Šta mislite o kapijama? Široko, evo, čekaj. Široko, evo. Evo, širok Dunav, Rava, Srem. Je gospodin Cekavicu. Ne. Nije ti lako. Stari se polako. Širio ne životije. Braje, priključite se, brale. Nije ti lako. Evo kapija, posle duže vremena, evo, sad će biti trka za ovaj, do tezge. Ovo je maratonska trka, ovaj, ko pre tezgi njegova je. Na kom se kladička? Pa sad, ne znam. Ne znam sad, ovi svi jedan će bude prvi, pa drugi, pa treći. Ne šaleptir. Daj gas za sve nas. Pali motore. Živela ovaj trka. Novi trkači. Stanite u startnu poziciju. Start. Ne. Evo i ova žena stala, žrtvovala se, brala im. Zdravo, Ljubice, kako je? Evo, startna pozicija. Za ove... Startna pozicija, Bože. Na WC? Ne, idi.